Mi smo krenuli sa formiranjem dobrovoljne vatrogasne jedinice koja će u skladu sa zakonom da preuzme tu obavezu civilne zaštite, tako da u drugoj polovini ove godine očekujem da završimo čitav taj jedan postupak obuke i opremanja ove jedinice i da štab za vanredne situacije može da u datim okolnostima upravlja sistemom zaštite i spasavanja ako dođe do nekih elementarnih nepogoda, pre svega požara, pošto će oni biti obučeni za gašenje požara i pomoći ovoj profesionalnoj jedinici. Znamo da su bili veliki požari u prethodnih 10 godina na Staroj planini naročito i da svaka nova jedinica može da bude od velikog značaja za sprečavanje većih požara. Oni su opremljeni i za druge vidove zaštite i spasavanja od drugih elementarnih nepogoda. I na kraju smo imali organizaciju vežbe za vanredne situacije Sistem 2021, koji je održan u nekih 40 gradova i opština Republike Srbije u isto vreme. Kod nas je scenario bio predviđen da to bude poplava u selu Temska, gde su angažovane svi oni subjekti od posebnog značaja za zaštitu i spasavanje na teritoriji grada Pirota. Ja mogu da ih napomenem, to je znači, pored sektora za vanredne situacije Republike Srbije i štaba za vanredne situacije koji su bili organizatori čitavog događaja, učestvovali vatrogasno-spasilački bataljon, dobrovoljno vatrogasno društvo o čemu smo pričali, policijska uprava Pirot, gorska služba spasavanja, hitna medicinska pomoć, ronilačko-plivački klub kao specijalizovana jedinica za spašavanje na vodi i pod vodom, javno preduzeće Komunalac i vodovod, Crveni krst, radio klub, Zavod za javno zdravlje, mediji, mesna zajednica Temska, građani i učestvovalo je osnovna škola Duško Radović kao koja je bila ugrožena usled velikih poplava na toj teritoriji. Tako da to nam je i značilo, mislim da treba praktikovati vežbe što ovde na lokalu, naše vežbe što na nivou cele Srbije, treba uvek učestvovati u tim vežbama jer je to jako bitno da kada dođe do takvih situacija da znamo kako je na bolje. Kad je nešto uvežbano sistem, onda to mnogo brže i lakše funkcioniše nego kada nema vežbi. Kada je dobrovoljno vatrogasno društvo u pitanju, koliko otprilike ljudi je deo tog tima? Imamo 20 ljudi koji su, znači pripremili smo sve što je potrebno, oni su prošli lekarski pregled, danas ili u ponedeljak šaljemo njihovu dokumentaciju u Ministarstvo unutrašnjih poslova, sektor za vanredne situacije i sa našim postojećim materijalno-tehničkim sredstvima koje su neophodne da bi jedna dobrovoljna vatrogasna jedinica postojala. Potom očekujemo njihov odgovor kada bi po planu mogla da bude održana obuka ovih pripadnika, njih 20. Nakon toga oni dobijaju potvrde da su prošli obuku i da mogu da učestvuju u gašenjima požara i zaštiti i spasavanju i da ta jedinica, da dobrovoljno vatrogasno društvo dobije dozvolu da formira dobrovoljnu vatrogasnu jedinicu, jer dobrovoljna vatrogasna jedinica je sastavni deo dobrovoljnog vatrogasnog društva. Jer dobrovoljno vatrogasno društvo ne može da postoji ako nema jedinicu. Nakon toga se sklapa ugovor sa štabom za vanrednu situaciju, odnosno gradskom upravom Pirot, gde oni praktično preuzimaju ulogu civilne zaštite i mi na taj način manje više ajde zbog zakonske obaveze, ali i mogućnosti neposrednog angažovanja određenog broja ljudi ako za to bude bilo potrebe.